Gospodine Nikoliću, pripremajući se za ovaj razgovor, ja sam malo pogledao u prošlost, da tako kažem, 4. marta je sve ovo krenulo. Tako je. Bilo je hladno, bilo je i snega, evo na sada na preko 30 stepeni, ali rekao bih da je sve ovo vreme iskorišćeno na najbolji mogući način i mi smo blizu kraja. Pa dobro, ovaj kraj se otprilike vidi, ima tu još dosta posla što se vidi i ovde po situaciji na gradilištu i po broju radnika, generalno te neke velike pozicije i one pozicije koje se, da kažemo, najviše i vide su završene. Međutim, imamo još dosta tih nekih sitnih stvari, pripreme nekog finalnog betoniranja koje u narednih 10-15 dana ćemo završiti. Nama generalno ovde su ostale još neke dve velike pozicije vezano za most. Jedna je naravno izrada izolacije, hidroizolacije mosta i druga je priprema, u stvari izrada ivičnih venaca. Možete ovde da vidite kolege koji pripremaju oplatu. To je ovaj stiropor, ili tako? Tako je, to je stiropor, je faktički deo oplate za izlivanje tih venaca. I sve to u nekom cilju da nekog tamo kraja meseca, konkretno 27. jula, ajde nemoj da me držite za reč, dan gore, dan dole, da odradimo asfaltiranje mosta. Ova armatura, to je? To armatura je upravo za izradu ovih ivičnih venaca. Koliko će trajati taj deo posla za koji ste rekli da je jedna od važnijih pozicija? Pa to je bitna pozicija. Generalno mi planiramo ovaj uzvodni deo u narednih nekih 10 do 15 dana, znači do asfaltiranja, da završimo ovaj uzvodni deo i onda nakon asfaltiranja, s obzirom da venci na nizvodnoj strani ne zavise, da kažemo, ne ulaze u deo gde je asfalt, znači da to odradimo još nekih 10 dana nakon asfaltiranja, ali to je otprilike, da kažemo, negde kraj već tih radova. Rekli ste mi u programu da očekujete da se ovaj beton potpuno osuši, u kojoj fazi? Jeste, mi smo merili, on trenutno ima negde 3 do 4% vlage u sebi, s tim što je to samo, da kažemo, to je na površini, on u sebi unutra još ima neku zaostalu vlagu, sačekat ćemo još nekih par dana da se to dobro osuši i taman da u principu i pripremimo ploču da ispeskarimo, tako da očekujemo za nekih 7 dana tamo one sledeće nedelje da krenemo sa izradom izolacije, koja jeste jako bitna pozicija, ali relativno brzo ide, ona za neka 2 do 3 dana bi trebalo da bude gotova i nju planiramo da dođe, znači bukvalno neposredno pre asfaltiranja, iz vrlo prostog razloga da ne bi došlo do njega jednog oštećenja, kada ljudi hodaju po njoj i rade. Početak asfaltiranja zavisi od hidroizolacije i zavisi od ograde, je li tako? Ne, početak asfaltiranja zavisi od hidroizolacije, naravno, zavisi od ovih ivičnih venaca. Ja kažem ograda, a to su ivični venci. Od ovih ivičnih venaca sa uzvodne strane, ivični venci na nizvodnoj strani, asfaltiranje ne zavisi od ivičnih venaca. Ne ometaju rad. Da, na nizvodnoj strani, zato što asfalt ide do ivičnjaka koji će biti urađeni, da kažemo, onog trenutka kada se odradi izolacija za jedan dan. Tako da to nam nije kritično. Malo pre sam snimio ovde, postavljene su, ja sam to nazvao prošli put u razgovoru, da povežete kopno, da tako kažem, i most, odnosno drugi ring i most. Postavljali su neku armaturu. Šta sledi dalje? Da, to je prelazna ploča. Danas bi trebalo na ovoj tijabarskoj strani je prelazna ploča urađena, sada na ovoj pazarskoj strani postavljamo armaturu i trebalo bi krajem dana da se izvrši betoniranje i te ploče. Nakon toga ide nasipanje tucanika i još neko završno betoniranje ovih zavesica, odnosno priprema za izradu dilatacija i generalno mi očekujemo naredna dva dana sa ove tijabarske strane da moći će faktički i kamion za betoniranje ivičnih venaca da naiđe na mogući komunikaciju. A kada očekujete da ivične vence završite? Ivične vence sa uzvodne strane planiramo znači negde do 25. A onda vidjet ćemo dinamika kako će to da ide, da kažem, u nekih narednih 10 dana i sa nizvodne strane. Kad završite asfalt? Da. Mislim, mi ćemo da radimo to naravno paralelno, ali nam je prioritet sa uzvodne strane, zato što od njih ona vezana je za asfalt.
drugi ring, ovaj kolovoz, vidim da radite već nivelaciju, tamo vidim i višnjake. Da, da, to se polako. A ova sa strana, šta je taj deo ispust ovaj? Tu se uređuje, kao trotoar neki, šta je? Da, pa pravo da vam kažem, tu se uređuje taj zaštitni pojas, koliko sam ja upoznat, pa to kolega ovaj vodi, ali tu su isto neki završni radovi. Generalno, ja kad kažem asfaltiranje mosta 27. samo asfaltiranje je ovaj na mostu minorna pozicija, zato što su najmanje količine, ovaj, ali znači 27. je zakazano kompletno asfaltiranje cele trase. I kolovoz? Da, naravno. Bravo. I spajanje, znači asfaltiranje ove strane i spajanje sa onim postojećim asfaltom na Tijabarskoj strani. Aj sad malo da idemo još dalje. Svetiljke, šta se planira? Svetiljke, one su planirane ovde na ovome, to će paralelno sa tim da bude, oni idu na pešačkoj stazi, tako da to ne zavisi od asfalta. To su sve neki, da kažem, neki završni radovi koji u hodu se završavaju i to nije neki problem. Dobro, dakle, za 10 dana kad krene asfaltiranje ćemo se videti, Bože zdravlje, ponovo. Možda i ranije. Bože zdravlje, 27. se vidimo sigurno na asfaltu.